Tigar Lav, on nije iz Kinder jaja. Evo još jedna epizoda u kojoj otvaramo Kinder jaje. Tigar Lav se ne računa, Nana. I to ti onaj sa YouTube-a rekao Tigar Lav, inače ti ne bi ni znala da se to tako kaže kad hoćeš da se zezaš. Izvoli. Čokoladicu. Da vidimo sad šta smo dobili. Smo dobili, nešto novo. Wow! Ovo nismo imali. Soko. Ili ora. Ne znam baš. Pod 1. Spajaju se trup i krilo. Trup. Samo trup. Za malo pa gotovo. Evo ga. Evo ga. Gotovo. Ja mislim da je ovo sok. Koliko se ja razumijem u životinje. To bi bilo to za ovu epizodu. Doviđenja, hvala i pretplatite se na naš kanal.